Pripremu započinjem tako što u jednu manju posudu stavim 30 g svežeg ili 8 g suvog kvasca. Dodam 1 kašiku brašna i 1 kašičicu šećera. Zalijem sve sa 200 ml tople vode. Zatim sve promešam i ostavljam 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Kvasac je odstojao i ovako izgleda. Kada tako izgleda, on je spreman za rad. U posudu za mešanje stavim 750 g mekog brašna, dodam 1 kašiku soli, pa sve promešam. Sad dodajem ovaj aktivirani kvasac. ...250 ml mlake do tople vode i nekih 20-30 ml ulja. Mešam sve to varjačom, a onda umesim testo. Kada pokupim ovako sve sastojke iz posude, prelijem sa preostalim uljem, okrenem testo, pa mesim dok testo ne upije svo ulje. Testo je umešano kada vam je posuda čista. Okrenemo, ovako malo rukom potapkamo i ostavljamo 30 do 60 minuta na toplom mestu da odstoji. Naraslo testo vadim na brašnom posutu površinu. Malo rukom ovako stisnem, a zatim delim na 2 dela. Svaki ovaj deo blago ovako oblikujem u lopticu, nemojte predugo zato što će testo da se stisne, pa ćete ga onda teško razvući. Možete čak i ovako samo da napravite pravougaonik. Pravougaonik, krug, kako god da uradite. Zato što ćemo testo premazivati maslacem, pa ćemo ga prebacivati. Možete testo kada malo razvučete da stavite sa strane, da se ono, tako reći, odmori, a onda radite sa ovim drugim. Testo kada malo odstoji, ono omekša, pa ga je lakše razvlačiti. Sad ću im ja zameniti mesta. Kada budete ovo testo razvlačili, uopšte ne možete da vodite računa kog je oblika. Zato što ćete ga svejedno savijati i napraviti od njega pravougaonik kako god da ga razvučete. Otopila sam 125 g maslaca, možete da koristite i margarin i sada ću ovde premazati nekih 50 g. I sad savijam. Ovako na trećinu, pa malo razvučete. Otprilike tako. Pa i ovaj deo. Sad ovde ovako malo namažete. I savijete.
Ako malo pređe na drugu stranu, samo ovako zavrnete i stavite sa strane. Isti postupak ponavljam i sa drugim delom testa. Uzimam sad prvi deo testa koji je taman malo odmorio i omekšao i sada ću i njega malo da razvučem. Kada budete razvlačili, nemojte jako stiskati oklagijom da vam maslac ne curi napolje. Ovako, polako. Upalite relaxing mod i samo lagano. Trebalo bi ovako malo da vam ostane maslaca, pa da namažete kada ponovo razvučete. Mažete polovinom onoga što vam je preostalo. Meljam ovu čatkicu već pola godine i nikad je ne promenim. A dobro. I stavim sa strane. Isti postupak ponavljam i sa drugim delom testa. Samo nežno. Ko sa djevojkom. Prebacim oba dela testa na tacnu, stavim preko najlon i nosim u zamrzivač 10 do 15 minuta kako bi mi se maslac stegnuo. Izvadimo testo iz zamrzivača, stavite ga ispred sebe stavite i pleh da biste znali koju širinu trebate da razvučete. Razvlačite testo na dimenzije velikog pleha od rezne. Namotamo testo na oklagiju. Povučemo pleh, pa testo odmotamo. Ovako ga još rukom dodatno razvučete da fino dobijemo oblik pleha. Površinu premazujem sa 150 do 200 grama krem sira. Ukoliko je krem sir neslan, malo ga posolite. Od gore ću staviti šunkaricu. Možete da stavite šta god da imate. Od gore stavljam
100 do 150 grama bilo kojeg ovog tvrdog sira, a da je fino topljiv. Stavite onaj za koji znate da vam je najbolji, proveren što bi se reklo. Sad uzimam drugi deo testa, pa ću njega razvlačiti. Kada drugi deo testa razvučete, namotate ga na oklagiju i prebacite preko sira. Rukama još sve dodatno oblikujete. Ukoliko imate ovako malo viška, odsečete ga. Ništa strašno. Sad je došlo na red da testo isečemo. Sečete na manje ili na veće delove. Sečete u stvari kako god da želite. Možete malo nož da provučete kroz brašno da vam se testo ne lepi toliko. To bi bilo to. Ostavljam jedno 15 minuta da raste. Kada testo naraste, ovako prstima između svih ovih kvadrata malo utisnete da nam se ne odlepi. Zatim premazujemo jedno žumance, jedna kašika mleka, umutim sve to zajedno i ovom smesom premazujem svaki kvadratić. Pošto sve premažem, pospem sa malo krupne morske soli i ostavim da odstoji koliko je redni potrebno da se zagreje na 200 stepeni. U zagrejanu rednu nosim pecivo da se peče. Pecivo se ispeklo. Vreme pečenja je 25 minuta ili ukoliko volite malo rešije, ostavite malo duže. Ostavljam sad malo da se prohladi pa ćemo ga poslužiti. Deca su mi već vikala kad će biti gotovo. Evo sad će. Malo još ovako popravimo ove linije da možemo lakše pogačice da izvučemo. Vruće, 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 ali premekano. Jauj, išuri se.